veče I dobrodošli. Dobrodošli na koncert na kojem ćemo svi zajedno pomoći Nataši da izgovori svoju prvu reč. Vaš domaćin večeras je moj kolega Nenad Markov. Okej, hvala moje koleginice Aleksandri Kandić na ovoj najavi. Ona je večeras ovako bliste na bini kao I uvijek. U hali sportova Madison održan je više nego uspešan humanitarni koncert za Natašu Terzin. Ova 33-godišnja Zrenjaninka boluje od cerebralne paralize od samog rođenja, a novac od prodatih karata biće usmeren za njen prvi tretman matičnim ćelijama, a predviđanja ukazuju da će nakon ove operacije na klinici u Beču Nataša moći da izgovori svoju prvu reč. Više nego dobra atmosfera bila je u Zrenjaninskoj hali sportova. Gotovo pola estrade pevala je za nju, a Zrenjaninci su još jednom pokazali svoju humanost. A prošle godine smo odradili, ja mislim, preko 20 humanitarnih koncerata. Zaista je to lijep način da se nekome pomogne. Ja se uvijek radujem. Mislim, žao mi je pogotovo djece kad imaju neki problem zdravstveni. Tako da uvijek kad god smo mogućnosti, rado se odazovem. Također mi je drago što mogu da pomognem, ali mi opet I nije drago što se takve stvari dešavaju I što prosto je to sastavni deo života, ali tu smo da pomognemo. Za tretman je potrebno prikupiti 9.350 evra, ali za postoperativni tretman biće potrebno još novca. Nataša je tokom života imala više operacija, ali one nisu poboljšale njeno zdravstveno stanje. Posljednju šansu njena porodica vidi u tretmanu matičnim ćelijama. Upravo iz tog razloga brojni izvođači su pokazali svoju humanost, a neke od njih smo već imali priliku da viđamo na humanitarnim koncertima u našem gradu. Ne, ona mi je treći put u Zrenjaninu. A drugi put kako podržavamo našu drugaricu Natašu. Ko to porazeni broj, ko mi nebo silno voli, posle duge. Odazivamo se kako možemo I naravno u skladu sa našim slobodnim vremenovim mogućnostima I obavezama. Iza nas imamo, sad neću licitirati ciframa, ali baš puno humanitarnih akcija uopšte, što koncerata, što konkretnih pomoći I pojedincima, institucijama, počev od, ne znam, doma za nezbrinutu decu, raznih bolnica I tako dalje, škola specijalnih I pojedinaca. Eto, opet kažem da je to neki naš mali skromni doprinos koliko god možemo da pomognemo ljudima kome je to potrebno. I da zaključimo, dugo najavljivani humanitarni koncert za Natašu Terzin prošao je uspešno, a u narednih nekoliko dana znaće se koliko je novca prikupljeno.